Kanal Eksplozija vam prikazuje. Izjavom iznenadio za drugare. Sponzorisao sam Dalilu nakon parova, rekao je Bojanić. Nakon današnje raspodele budžeta, Miloš Bojanić i Dalila Dragojević ušli su u žestoki sukob kada je on osuo paljbu po njoj zbog toga što mu je dala najmanji budžet. Bojanić je naveo da je on indirektno učestvovao finansijski u izgradnji njene kuće, zbog čega je ona istakla da će ga tužiti. Nakon sastanka, Bojanić je pričao sa Miljanom Kulić i Lazarom Čolićem Zolom i tom prilikom osuo ponovo paljbu po Dragojevićki, za koju je smatrao da je nezahvalna. Ona je došla kao ona će da se oduži. Donele domaće semenke, pržene i komad sudžuka. Mi je poslužili, večerali kod nas. Branka imala parfem. Svoj najbolji parfem, uzmem i kažem da je ona donela. Koliko je žena za nju radila, šta da kažem, evo ti semenke. Ja sam čuvao to, ja sam sve pretrpeo. Ja joj dao trećinu kuće. Ja joj dao moju sliku da se svako veče klanja, pričao je Bojanić. Zaradila je 50.000 evra na pobedi, a ja sam joj dao nebitno koliko sam joj dao, dodao je on. Lajkujte nam video i zapratite eksploziju ako želite da budete u toku.